Dobar dan! Dobar dan! Ovako ljubazno treba dočekivati one koji dođu u turističku agenciju u želji da ugovore neki aranžman. Objasnili su nam mališani u predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi. Mali turistički vodiči znaju šta i kako se radi. Mi pišemo ako neko negde hoće da ide i kucamo tamo na kompjuteru. I kako se zovu i kako se prezivaju. Kad dođu neki ljudi, onda mi tako nešto radimo na kompjuteru, pišemo i tako. I sad ako bi ja htjela da odem negde u neki hotel, šta biste vi mene pitali? Šta treba? Odveli. Mi bi pozvali avion, pa bismo onda bi avion došao i onda biste vi otišli gde želite. Ideja za ovaj kutak koji koristi 5 grupa nastala je kao rezultat saradnje sa opštinskom turističkom organizacijom da se deci približi njihov rad i da oni kroz igru nauče šta se sve može posetiti u ovoj sredini. Deca su jako lepo prihvatila ovaj vid saradnje i jako se raduju ovoj temi. Tu su neizbežni katalozi, ali i suveniri koji su sami uradili. Da, tu vam je jako baš lepo i ovaj hotel da i ovdje. Ja sam nacrtala kuće fudbala. I to ima u Pazovi? Ne. Ima! Ima! I ja sam nacrtala crkvu. A ja sam nacrtala ovaj točak u kući fudbala i fudbal. Znači, vi ste nacrtali to što ja mogu da obiđem i vidim u Staroj Pazovi. Da, i možete da kupite taj magnet. Ova mini turistička agencija predstavlja omiljeno mesto za igru koja je mnogo više od zabavljanja. Igra ima neprocenjivu ulogu za učenje i razvoj dece kroz koju ona razvijaju stvaralačke sposobnosti i socijalizuju se.